Naš direktor financija se zove Darko i dizajneri su napravili 1000 dinara sa Đorđem Vajfertom, samo njegova glava je 1000 Darko. Dobrodošli na Kolegium, biznis podcast u kojem svake druge nedelje okupljamo biznis lidere i diskutujemo o rešavanju velikih problema u karijeri, životu, preduzetništvu, kako bismo mogli svi da naučimo i te lekcije primenimo u dnevnom radu. Danas imamo jednu zanimljivu, ali tešku, a možda čak i škakljivu temu. Tema je transparentnih plata, odnosno transparentnih financija, odnosno javnih plata u oglasima u kompanijama. Zašto je ova tema interesantna za LinkedIn, a jako teška implementirati u kompanijama? Da li ima vrednost za zaposlene ili pravi probleme? Da li kompanije imaju neki benefit od toga ili ponovo pravi neke probleme? Ovo su sve pitanja na koja danas odgovaramo sa našim sagovornicama. Ova tema je meni jako bliska, jako volim da pričam o tome, ali hajde da vidimo šta imaju o tome da kažu eksperti. Sa nama danas su Olga Mirković-Maksimović, kako kaže njen LinkedIn, pretvara reči u dela, ja bih rekao, jel te, hoće reći umetnica, odnosno CEO kompanije Videobolt. I sa nama je Jelena Martinović-Koren, People and Culture Manager u Decentru, ili u prevodu za mene ovako neukog, moderni HR, ja bih rekao, neka titula. Sa vama danas su takođe i vaši domaćini, Goran Jakulovski i moja malenkost Nemanja Čedomirović. I kao i do sada, pratite nas na sajtu kolegium.rs, a pre svega sekciju newsletter, gde diskutujemo zajedno, dvosmerno, pitajte, postavljajte pitanja, komentarišite, dajte komentare, dajte feedback, dajte nam šta vam se sviđa, šta vam se ne sviđa, koji sledeći gosti da budu ili ocenite trenutne goste. Čitamo se na newsletteru. Dobrodošli u najnoviju epizodu Kolegiuma. Ja bih volao da počnem epizodu sa time šta su zapravo transparentne plate, odnosno šta vi svi podrazumavate da to znači. Znači što sam video da postoji mnogo različitih varijanti. Jedna je javne plate, to znači da u firmi otvarate vašim zaposlenima koliko ko zarađuje. To je u dinar. Opcija 2, otvoreni su platni razredi. Znaš, otprilike ljudi koji se zovu slično kao ti koliko zarađuju. Opcija 3 je transparentne plate, što će reći kada imate vaš oglas za posao, vi u tom oglasu za posao navodite koji je platni razred koji neki ljudi mogu da očekuju, pa onda recimo možete da objavite na sajtu koji su svi platni razredi da ljudi ne moraju da sami sklapaju, pošto je informacija javno dostupna, samo je pitanje da li ćete objediniti ili ne. I poslednje pitanje tu jeste šta je tačno plata, u smislu da li je javan samo deo koji se odnosi na mesečnu kompenzaciju, pošto postoje i bonusi, postoje i udeo dobiti koji neko može da zarađuje, a takođe je pitanje da li je samo plata ili su svi troškovi zajedno otvoreni, pa sad samo da krenemo u krug, znamo da Nemanja, ti imaš sve otvoreno. Jeste. Kod nas je, ajde, tu su dve faze bile. Od trenutka kad smo mi otvorili firmu, ja sam želeo da pravim nešto drugačije, da gradim nešto drugačije. U tom trenutku, to je pre 7 godina, jako malo je bilo firmi koje otvaraju knjige, da tako kažeš, zaposlenima. I mi smo otvorili knjige zaposlenima na svaki mogući nivu, a to je, zna se plata svakog od nas, do dinar, zna se bonusi, zna se cash flow, zna se kad nam je dobro, kad nam je loše, zna se koliki sat naplaćujemo, koliko trening naplaćujemo, koliki su nam ulazi, izlazi, koliki godišnji promet, koliki godišnji dobit, sve živo što može da se zna na nivou firme se zna, ali u tom trenutku nismo imali te, kako se ih nazvao, transparentne plate eksterno, odnosno da ljudi koji se prijavljuju kod nas mogu da znaju koji je otprilike range plata. Onda smo vrlo brzo skapirali, ne možemo da budemo ovde transparentni, ovde ne, i onda smo otvorili i to u smislu za određenu poziciju dajemo rang plate. Tipa, mi zapošljavamo često agile coacheve ili scrum mastere, zna se za junior, major, senior, od do kolika plata može da se očekuje kod nas, a onda kad dođe na razgovoru, tačno po platnim razredima mi ispričamo sa tom osobom kolike su nam plate. E, to je kod nas slučaj. Pa, u stvari slično, isto kada su Uglješa, Momčilo i Igor suštinski počinjali, s obzirom da su tri prijatelja, normalno je da nije moglo da postoji tajni. Mislim, zaista nema smisla kad su tri osnivača i počelo je tako, transparentno, i s obzirom da uobičajeno je u startup svetu da i prvi zaposleni dolazi iz tog nekog kruga prijatelja, poznanstava, drugara i tako, pogotovo dok se još i ne dobije investicija i slično,
podrazumeva se da je poverenje ključna i osnovna stavka, tako da transparentnost nije bilo nešto što se dovodilo u pitanje i to je bukvalno bilo ono, transparentno je sve. Znamo koliko nemamo, znamo koliko imamo, znamo gde trošimo, znamo šta su problemi, znamo šta su dobre stvari i to je negde kultura kompanije koja se nastavila do dan danas, pri čemu mi ni jednog trenutka nismo išli u ono agresivno širenje tipa da u mesec dana primimo 50 ljudi i slično, naprosto smo bili protiv toga jer smo smatrali da bi to čitavu kulturu firme moglo ugroziti, da mi ne bismo mogli da podržimo toliku takvo širenje na takav, način. Dakle, bukvalno je svaki segment poslovanja bio transparentan, budžetske tabele su javne za firmu, zna se kad ko ide na odmor, ko ima godišnjeg odmora, koliko, ne znam, svaki taj detalj, što se tiče troškovi, što se tiče prihoda, ništa se ne skriva. Sad je drugo pitanje koliko ko to hoće da gleda, da se udubi u to, da razume i slično. Ali plate spolja nisu javno komunicirane u startu. I dugo godina nisu bile javno komunicirane, tek smo, čini mi se, 2023. godine, kada smo raspisivale konkurs, u nekom trenutku počeli sa tom praksom, sad nije tačna plata ili ne znaš ko će se prijaviti, nego je range dat, opseg od do, jel tako, mislim, ljudi sa različitim znanjima i mogu da se prijave na određen ovaj oglas, pa nije okej da neko pomisli da je sad to tako baš u milimetar. I to razlog je bio, i dugo smo većali o tome, nije bila laka odluka. Zbog nekoliko stvari. Prvo, znali smo da kada se objavi plata za bilo koju poziciju, onda će ljudi spolja znati kolike su plate unutra za ljude na te na tim pozicijama. To ljude ili osobe na tim pozicijama može da dovede donekle u neprijatnu situaciju. Pogotovo u IT sektoru koji ima jače plate nego što su prosečne na tržištu. Mnogo jače plate i sad zamislite, neko živi u nekom malom mestu ili ne mora biti ni toliko malo, recimo Vranje ili neko Prijepolje ili bilo koje nerazvijenije mesto gde je plata od par hiljada evra gotovo nedostižna. I sad to treba tamo da se dozna i da izazove. Moje iskustvo, da ti tamo lokalci znaš kako, dovoljno ti je jednom da krene i da se napravi problem toj osobi, tom čoveku ili slično. Ili dovoljno je da se ta osoba osjeća neudobno zbog toga što drugi ljudi to znaju. U smislu, da zašto bih ja to onda trpeo? Da, jer naprosto nije, znaš, i kod bračnih partnera nisu svi uvek transparentni. Ti imaš ljude koji žive zajedno, a ne znaju koliko zarađuju onaj drugi. A sad ovako ti ćeš staviti javno na neku tablu nečiju zaradu. Da ne kažem šta se dešava sa privatnim životom kada dođe do nekih problema porodičnih, razvoda ili bilo kakvih drugih stvari. To znaju da budu veoma neprijatne teme. Tako da bukvalno izlaganje plate za neko radno mesto jeste izlaganje i cele firme i zaposlenih koji rade u toj firmi. Ja ono uvek pozivam ljude, dobro razmislite pre nego što nešto uradite, jer to što uradite ne utiče samo na taj oglas i na taj posao, nego utiče na sve. I mislim, meni je nezamisliv uopšte da neko može da da oglas za posao sa javnom platom, a da unutar firme plate nisu transparentne. Zato što naprosto jedan oglas pa drugi pa treći pa mislim u jednom trenutku će sve biti transparentno, tako da ono bukvalno kao onako ideš na nudističku plažu ili ideš na nudističku plažu ili si go ili nisi go, pa nećeš ići u bikiniju na nudističku plažu, nema smisla, potpuno je kontradiktorno, tako da treba to vagati, dobro razumeti šta su potrebe i sa čim na kraju krajeva jedna osoba i firma može da živi, šta je u skladu sa njenim vrednostima, šta nije. Nije sve isto za svakoga. A šta bi rekla da su glavni benefiti koje ste iskusili od kad ste objavili plate? Kad smo ih objavili u oglasima ili interno? Pa, ajde sad jedno i drugo. Ajde interno, da kažem, od samog početka isto sve potpuno transparentno, zato što osnivač je okupio ekipu, to je startna ekipa za research and development, oni rade zajedno u tom trenutku, naravno njegova investicija, nisu to sad neke plate, jesu oni IT-evci, ali to nisu sad neke plate koje su ne znam ja koliko konkurentne, ali rade za to da će nekada možda stvoriti nešto svoje što je jako motivišuće. Zato i nisam sigurna da je plata jedini kriterijum koji je ljudima važan kada biraju poziciju.
Ove, u svakom slučaju, tako je krenulo, tim kada je krenuo da raste, nastavilo se sa tom kulturom transparentnosti. Sve je dostupno, ne samo kolike su ljudima osnovne zarade, nego kada su bila povećanja, kolika su povećanja, zašto. Zašto ljudi dobijaju bonuse za izuzetan učinak, kako se dodeljuju kvartalni bonusi, udeo, sve što postoji. Tako da je interno to izgradilo tu kulturu, ova kompanija je nama sve rekla, oni ne igraju protiv nas. Znači to je to, ovde sad sve stoji javno i ako meni se ovde nešto ne dopada ili postoji neka tema, ok, hajde da pričamo o tome. Zato što oni znaju platu svakoga i kako izgledao njihov napredak, pa čak i ako su krenuli od iste startne tačke. Kreću istog datuma, kreću zajedno i onda se vidi čak i razlika možda potencijalno da, i u njihovom napredu. Da, glavna stvar što samo možeš birati o čemu će zaposleni pričati. Mm. Da li će nagađati plate? I, mislim, znaš pričati, kako, napiju da. Se pa odu pa se dozna. Čak i tamo gde imaš, a radila sam u takvim firmama, strogu politiku zabrane komuniciranja plata, ne znam, pijani na nekoj slavi, na nekom rođendanu, dočeku novog člana, porodice, ko može da garantuje? Ne može niko da garantuje i sve se to sazna, pa sad da li će pričati o tome zašto je neko dobio napređenje, da li je to fair ili ne, ili će nagađati plate, to je suštinski izbor koji imaš. Svakako će zaposleni pričati o nečemu. Ali je velika razlika da li je zaposleni sam doneo tu odluku ili se napio pa doneo tu odluku ili je neophodno da se to disclose-uje. Znači, postoji nešto što se zove tiranija benevolentnosti, odnosno tiranija dobrote, a to je, recimo da se slažemo da je dobro da svi imaju javne plate, ali to znači da ako ja ne želim da ste vi meni nametnuli, da ja moram svoju platu da otkrijem drugima. Ja se nikad možda ne bi napio, ja nikad možda ne bi rekao svoju, jer ja ne želim da ljudi to znaju. Ali to ima veze sa zapošljavanjem. Mislim, prilikom zapošljavanja ti toj osobi predočiš da će se to desiti i ti svesno pristaješ ili ne pristaješ. Niko ti nije ćušno ispod stola, je od sutra tvoja plata javna, ili tako? Čak i sa ljudima, ako si krenuo naknadno, prvo priča sa tim ljudima, pa ko ne želi to, prosto neće moći da bude deo te kulture. Tako, je to cost-benefit odluka ili je to principska odluka? U našem slučaju je principska odluka. Pa mislim da mora biti principska odluka. Da ako krećeš od toga da si samo iz nekog benefita ideš u transparentnost, mislim da si na lošem putu, zato što benefiti su ko uzburkano more. Jednom imaju smisao, drugom nemaju smisao. Nešto što apsolutno nisu bili benefiti pre krize u IT-u, odjednom su postali benefiti. Mislim, i to može da se promeni za 2 meseca. Znaš, kad se pročuje da firma puštuje desetine ili stotine radnike i da odjednom na tržištu umesto ono grabeža za seniore ti odjednom imaš desetine slobodnih seniora, baš niko više ne pita za bilijar i za stolice i niko ne pita da li je mleko sa ovoliko posto masnoći, da li ima bez laktoze i, i da li petko može da radi do 3 ili sad ne znam šta sve mogu biti i da li je to meso lepo pohovano koje stiže za ručak i slične stvari. Svedoci smo da je bilo krajnje razmaženosti do nekih potpuno zahteva koji su opravdani i to odjednom potpuno prestaje da bude tema, ali ih mnogo više interesuje da li imamo ono siguran posao, da li se dobro razvijemo, da li idemo u dobrom sferu, da li imamo rast, da li je naš posao siguran i slične stvari. Znaš, tako da sve to, ako gradiš firmu na dugi niz godina i zaista želiš da su tu ljudi sa tobom da rastu, a ne da ih menjaš ono kao čarape, što i može biti poslovna odluka koja je na mestu, u to takođe ne dovodim pitanje, samo isto stvar odluke. Mislim da transparentnost mora biti stvar principa i kulture i veoma jasno komunicirana prilikom primanja novih ljudi na posao i odabira ljudi koji mogu da žive u skladu sa tim vrednostima. Ali ima jedan veliki benefit. Sad, da li je to samo za vlasnike ili za sve ostale, a to je pritisak koji ti nemaš zapravo o komuniciranju plata, ko je došao za koje pare, zbog čega, ti prosto to nemaš. Nemaš u pohodnicima, znaš, on se proda za ovoliko. Prosto ne postoje takvi razlozi. Ima drugi problema nekih, ali ovih potpuno se ne pojavljuju ni u naznaci, bar iz moje perspektive. Da. Okay. Moment objave. Dobro. Kada tačno objavljujete da je neko dobio povećanje plate i kako? Pa ne, imamo neku ceremoniju mi sad, bukvalno imamo...
tako šestomesečno. Ali nije tržno, zato što u nekom trenutku, recimo sada da smo nas četvoro top management. Dobro. I mi imamo nekog direktora, recimo Miloša. Miloš je podelio bonus u skladu sa onim što on veruje da je naš performans. To znači da će svako od nas u nekom trenutku morati da sazna koliki je bonus dobio. To znači da ako smo, na primjer, svi zajedno u sobi i gledamo istu tabelu i ja saznam sada da si Nemanja ti dobio duplo veći bonus od mene, onda se to što si rekao da se ne dešava na hodnicima u stvari prenosi u tu kancelariju. A ako tako gledamo je sami, to znači da ja sam sa pred svojim kompjuterom gledam koliki si ti bonus dobio i onda ja sam krećem da razmišljam, a zašto je Nemanja radio duplo više nego ja? I tako, razumeš? Mi smo to, mislim, mi to nemamo, imamo to u sobi kad se skupimo, ali moment, znači mi šestomesečno povećamo plate, a jednomesečno delimo, mi to zovemo nakon kolegijuma, imamo i kolegijum, nakon kolegijuma sa financijama mi podelimo PDF koji je, da kažemo, sumacija u vremenu za taj mesec, kolike su plate, kolike su benefiti, popusti, bonusi, šta god sve od financija, svi to dobiju. I onda, kad se vidimo svi zajedno, diskutujemo kojim otvorena pitanja. Ali do tad si ti pričao sa ljudima koje treba da dobije bonus ili nije i tako dalje, ali je fora što svako od njih ima maltene formulu, po platnim razredima zna se šta je štiklerno, šta nije i znaš zašto neko ima to duplo veći ili duplo manji bonus neko ima. I prosto nije upitno. Može da mogu da budu nijanse, e pa znaš, ali ja sam uradio, onda, ok, postoji razgovor nakon toga, fajn, ali nikad nije to toliko napeto, jao vidi Nemanja dobio duplo veći bonus, radili smo isto. Nije se desilo za 6 godina. A možda je tačno to što si rekao, ali da li onda ti time ne uzimaš na sebe daleko veću odgovornost da razradiš te argumente zašto neko dobija ovoliko, zašto neko dobija ovoliko, što ne kažem da možda ne treba, ali je ogroman dodatni posao. Jeste. Ali je stvar toga je da ovakva odluka da će se sve komunicirati transparentno traži jako veliki accountability kod lidera, kod onih koji donose te odluke. I njima jeste teže, kad sam i sa njima pričala šta je vama to što vam je veliki benefit toga što je sve transparentno, a šta vas tu negde plaši, žulja, šta su vaše neke loše strane. Rekli su baš to, mora da se objasni i mora da se objasni stvarno izuzetno transparentno, vrlo pažljivo, baš zbog toga što postoji upoređivanje, jer ako mi imamo sad taj moment, kod nas se to radi tako da svako ima svoje, na svojih 6 meseci ima performance review, tada može da se desi povećanje zarade. Kada se desi, tim lideri objavljuju. Tim lideri objavljuju za svoje ljude, ali ne pre nego što oni međusobno isto usklade kriterijume, što je izuzetno važno, zato što može da se desi veliki disparitet u timovima, jer jedan tim lider hoće na neki način da nagrađuje svoje ljude više u odnosu na nekog drugog, zato što je on možda malo više fokusira na performans, ovaj na razvoj, tako da tu mora da se uskladi taj kriterijum. Kada se desi, oni komuniciraju odmah javno da su ljudi dobili povećanja. Sa tim gde oni pišu na osnovu ovih prethodnih 6 meseci, vidi se da su ljudi rasli u ovim i ovim stvarima, da su postigli veliki napredak u preuzimanju novih tehnologija, projekata, pokretanju inicijativa i iskomunicira se da su oni dobili povišicu i u kom iznosu i od tog trenutka nadalje to stoji u dokumentu koji je javan, svi mogu da vide kada se desilo. Tako da, pravi veliki pritisak na lidere, što oni ako su voljni da preuzmu u kontekstu sad vrednostno toga mi smo transparentna kompanija, pritom u našoj industriji sve je teži transparentnosti. Ako je vrednost industrije velika transparentnost, mi kao kompanija nemamo taj luksus da bežimo od transparentnosti. Što mi je drago što su oni stvarno ušli od samog početka potpuno otvoreno u to, znali su da neće biti lako i komunicira se izuzetno pažljivo, ali stvarno ne može da se overcommunicate takva stvar. Da li i tim lideri potpadaju pod javne plate, međusobno? Da. Zato što mi smo imali ovu politiku, pošto ja se zapravo slažem s vama, ali da bi ovaj podcast bio interesantan moram da vam kontriram. Međutim, naši top lideri su rekli da im je i suviše opterećujuće zbog toga što rade dve stvari paralelno. Sad ovo ne znam kako je kod vas organizovano. Mi zajedno sa našim tim liderima postavljamo i targete i budžete i deo budžeta koji su plate gro, tako da su oni akutno svesni da u isto vreme odlučuju o platama drugih i o platama sebe kroz te targete i znaju onda plate drugih direktora u sobi i bili su u fazonu ne, ovo je i suviše veliko skidanje odgovornosti sa vas, vlasnika,
E sad, zavisi kolika je firma, znači mi smo 30-ak ljudi, znači mi sad trenutno pregovaramo oko toga šta je tačno fair u toj našoj organizaciji i oni su bili u fazonu, ovo je za tebe i Miloša da odlučite i da nam kažete samo, jer mi ne želimo, to što si rekla da je jako teško da se smisli argument, mi ne želimo da dolazimo zajedno do tih argumenta, da bismo se mi međusobno dogovorili onda koliki ko bonus odlučuje, zato što ono, kroz tri koraka mi utičemo na to. Pa u stvari jeste teško i za osnivače, znaš, firmi. Onog trenutka kad ti dođeš do toga da kao trebaš sam sebi da odrediš ovaj platu ili nešto slično i mislim da je tu veoma važna podrška najbližih saradnika. Ja veoma insistiram na tome da osnivači i oni koji snose najveću odgovornost i najveći pritisak trebaju da imaju najveće plate. Plata nije isključivo i samo vezana sa ekspertizom u određenim oblastima i još manje sa brojem radnih sati, jer neko nešto uradi za 2 sata, neko drugi za 8 sati, neću uopšte reći da neko gnjavi, ali kapaciteti ljudi su različiti, a posao je isti završen i mislim da je tu zaista u otvorenim timovima nužna podrška ljudi. Mislim, ja recimo sam bila u situaciji da u jednom trenutku u nekoj od prethodnih firmi nešto nije išlo kako treba, ja sam prvo katovala platu sebi, pa direktorima, pa onda na niže. Zato što riba smrdi od glave. Neću ja kazniti malog Pericu dostavljača pre nego sebe, mislim, za tako neke stvari koje se tiču, koje su posljedica biznis odluka i sličnih stvari. Tako da u tom smislu, ako se ide se i u jednom i u drugom smeru, i onda kad je to javno i ljudi znaju šta se radi, onda su i oni naprosto su spremni da ti veruju i tu se ponovo vraćamo na tu temu, na tu temu poverenja. A sa druge strane, to što si rekao, neka ljudi želi da vide kako direktori ili osnivači cijene njihov rad, gde oni vide njih u odnosu na sebe, i to je neka slojevita stvar koja se ne tiče samo plate, nego se tiče i tog kako nekog ceni, šta, koliko, i različiti su životne faze. Možda nekom više trebaju slobodni dani nego plata u nekom trenutku. Tako je, zavisno životna doba. Mislim, ceo moment transparentnosti iz moje perspektive, naše perspektive je u domenu fairnosti. Šta je fair? U smislu, ti jasno možeš da vidiš koliko firma zarađuje i neće biti mnogo velika disproporcija za slične pozicije zato što ti neko omiljeni ili bolje se prodao. Ovo što ti pričaš meni deluje kao da team lideri žele da se maknu odgovornosti, jer on mora svakako da ima odgovornost da obrazloži zašto nekome treba manja ili veća plata, bila ona transparentna ili ne. A ne, on kaže ti postavi platne razrede i ti ćeš znati šta je održivo u firmi. I dalje ti moraš da se objašnjavaš. Ali vidiš šta si ti uradio sada kada si krenuo u tu tabelu. Ti kažeš da bih ja bio zadovoljan svojom platom, ja ću dobiti neki PDF i onda treba da čitam sve tvoje odluke. Od toga koliki smo kredit uzeli, do toga koji auto je na leasing, pa onda znam koliko je ostalo, pa onda pogledam koliko ostali zarađuju i onda znam da sam ja negde na sredini nekog platnog razreda i onda zbog toga sam okej. A ljudi kažu ne, ja ne želim da prolazim kroz ceo taj rad, da razumem to što je tvoj decision making, nego ti meni reci toliko i to je to. Ne bih se složila tu skroz, zato što nekako idealno je da se postavi kultura da se ljudi porede sami sa sobom. Znači, ja sam krenuo od ovoga, ja sam napredovao i dobio sam povišicu koja mi sad dolazi kao recognition za sve ono što sam prethodno postigao, unapredio, naučio, razvio i slično. Tako da ljudi i dalje gledaju i idealno je stvarno, mi gradimo kulturu u kojoj se ljudi naravno da je prirodno da će ljudi pogledati ko je dobio povišicu, zašto je dobio, ali je cijela poenta vratiti sebi. Jer nije samo ni stvar platnih razreda, nego je stvar toga ja sam se razvio, naučio sam, moj tim lider je to prepoznao, dao mi je i ne mora da učestvuje uopšte u toj diskusiji koliko je bilo uspešno poslovala kompanija, da li je ostvarila profit, nije ili slično, zato što on samo zna da je njegov rast prepoznat, on je napredovao, on je zaslužio veću osnovnu zaradu ili bonuse za neke dodatne inicijative, što uvek ljudima i vraćamo. Zato što je i komunikacija ide ne kroz mi smo zaradili više, pa sad možemo da pomerimo platu ovima. Ako se to desi, svima će se pomeriti plata. Ali ovo kada postaje ta razlika, neko je dobio povišicu, neko nije, to se vraća čoveku da se poredi sam sa svojim razvojem. Znaš šta, mi sad ovde razgovaramo samo o dobrim stvarima i to je skroz okej, ali mi ne živimo u idealnom svetu i dešavaju se loše stvari.
Tako je, tako ne. Dešava se da jednostavno nešto ne ide kako treba, da se izgube klijenti ili neke moraju, mogu stvarno biti kono, i više sile koje mogu da se dese, koje niko nije mogao da spriječi, a koje znatno utiču na poslovanje, na generalno poslovanje, tim količinu novca koju imaš. I onda je veoma bitno da ljudi razumeju hoćeš li ti preštititi kole imovinu ili njih. I transparentnost u tom pogledu takođe znači. Znaš, mislim, ima tu gomila stvari koje ono, ta transparentnost i poverenje uliva ljudima jednostavno, po mom mišljenju, mir i neku vrstu spokoja da će na vreme da prime, čak i ako nešto nije u redu, da će na vreme da prime signal da nešto nije u redu, da će moći na vreme da se reaguje, da će imati dovoljno vremena da se pripreme da skoču u hladnu vodu ako treba da skoču u hladnu vodu i slično, a ne da će se desiti nešto preko noći, sad odjednom od super firme koja deli bonuse, mi nemamo za plate preko noći. Ono, znak pitanja, znak pitanja, znak pitanja. Tako da, to su bitne stvari. Ima samo jedna stvar, mislim, više, ali šta se nama desilo sa transparentnošću? U dva segmenta. Prvi segment je, kad je bilo loše firme, kad je išlo loše, to su bile prve početne godine, razne kredite smo uzimali i tako dalje, i naša cashflow tabela se crvenila poprilično. Dobar deo ljudi je konstantno bio u grču i u stresu, jao, hoće biti sad za plate, jao, vidimo da neće biti za plate, kako ćemo, par ništa, pozajmit ćemo i tako dalje, što je za neke ljude ostavilo posljedicu da su i dalje u tom modu plašenja, da li imamo ili nemamo, pa je transparentnost to donela, a druga stvar koju je donela sad kad, da kažemo, ide nam dobro, skoro se meni desila situacija da ja imam razgovor sa ljudima, pošto mi jednom mesečno se okupimo i pričamo na razne teme, i sad kolega pita, jao, pa ove godine koliki će biti bonus? I ja kao, pa znaš koliki će biti bonus, kao piše. Jao, pa nisam ja gledao tu tabelu, skoro. Dobro, a pitam drugu koleginicu, a kad si ti gledala posljednji put? Jao, ma ja ne pamtim kad sam gledao. Ja skapiram da ljudi nisu otvorili to i čekaju da im ja kažem. Tako da od toga da se plaše kad vide crveno, do toga, ma i ne zanima ih, znaju da je transparentno, pa kao nekako se podrazumeva. Ali je stvar poverenja. Znači, ako neće da gledaju tabelu, veruju da onaj ko u toj tabeli donosi odluke da je to uradio na fair način. Jer ne plaše se da je pogledaju, ne traže da nađu razlog da se brinu. Jeste, meni je to samo zabolelo, što me pitaš uopšte, kao sad moram da ti objašnjam, a znaš, ono, samo klik jedan te deli od toga da saznaš informacije, onda skapiram, tu mora se ponavljati, moramo stalno da ponavljamo. Pošto imate ove sisteme, koliko je vaše iskustvo, koliko ljudi gledaju te tabele? Ja sam, mi imamo cashflow tabelu, okay, koja ima većina malih firmi kad počneš sa cashflow tabelom, i pored cele te cashflow tabele koje smo mi otvorili ljudima na top managementu, i onda smo shvatili po pitanjima da je niko nije pogledao, da je niko ne koristi, da bez obzira što kao imaš taj veliki kao sad ću doneti odluku, i onda kao, koliko ljudi gledaju? Pa, kod nas mislim da, ajde, većina pogleda s vremena na vreme. Ne mogu da kažem da svi to konstantno rade. Siguran sam da 10% nikad nije ni otvorilo jer ih ni ne zanima. To je neko moje iskustvo, ali mi to samo i dalje da... Aha. Isto je tako. Znači, tako. Bukvalno, ja ruku u vatru stavljam da postoje kolege i koji apsolutno nikad nisu otvorila tu tabelu. Ali imaju mogućnost da to urade i mislim da je to za neke ljude dovoljna stvar da znaju da imaju mogućnost da u svakom trenutku nešto pogledaju. Ima ljudi koji to redovno prate zato što im to znači, taj su tip ličnosti. Ima ljudi koji bukvalno s vremena na vreme, tipa jednom u tri meseca uđu, vide ili slično, ali mislim da ne možemo tako sravniti stvari zato što su i tipologije ličnosti različite i u zavisnosti od toga kakva je neka ličnost, potrebne su im različite stvari. Meni generalno smeta to da svi hoće, kao imamo univerzalnu pilulu koja leči sve i sad ćemo pilule za lilule da damo i sve će da bude rešeno, a u stvari ne ide to tako. Ljudi su različiti, timovi su različiti, sve ima neku svoju dinamiku i dobro je ponuditi opcije da svako može da izabere put i način koji njemu najviše prija, da on ili ona najviše napreduju u odnosu na svoje početno stanje. Jer sve dok se ljudi kreću u napred i napreduju određenoj firmi, dotle će i firma da se kreće napred. Mislim, to je kao jedno telo, teško je drugačije. Imamo misiju da konvertujemo njega, on je skeptik ovde.
Pa ne, onda će biti loša epizoda, ali rekao sam već. Međutim, propuštate šta je najveći problem sa ovime. Niste osvestili da mi smo tražili ko su najbolji gosti za ovo i onda smo našli tri firme koje su na neki način u IT-u. IT je ipak top industrija trenutno i razlog zašto u drugoj industriji možda ne biste želeli da imate javne / transparentne plate je zato što kada bismo svi to imali, onda bismo svi poželjeli da radimo u Nordeusu na kraju. Daću vam i konkretniji primjer. Ne, apsolutno ne. Apsolutno se ne slažem i to ono, oduvaj taj argument, mislim, od jutra do sutra nije. Teo si raspravu. Znači, a da sad ne kažem veću glupost, u životu nisam čula, ali ono, okay. Strašno. To je kao da ti kažeš... Stimete ovo duplo. Da, na mene. Dakle, ovako, definitivno postoji neka devojka, žena ili muškarac koji je najlepši, ili mister, ili sad ne znam šta god. Pa je se svi žene mister omišam u njegovog. Ili udaju za najlepšu devojku, toliko što je tebi najlepša devojka, nije nekom drugom, nemojmo se zavaravati. Ali, okej. Mogu da dam primjer konkretni? Ajde. Pre dve godine Strahinja Todorović radio izraživanje plata dizajnera, ne znam da li poznate. Znamo, sećamo se svi. Ako ste malo oblatili pažnju na šta su bile rezultati tog istraživanja, postoje dve pozicije koje su meni bile izuzetno zanimljive. Grafički dizajner, sa jedne strane, koji je imao prosečnu platu 700 evra i junior UX dizajner koji je imao prosečnu platu negde iz 1100-1300, ako više se dobro sećam. Znam sigurno. Ja znam za činjenicu da ljudi koji su grafički dizajneri u advertisingu prelaze da rade u IT kao junior UX dizajneri. To su ljudi koji su prelazili iz moje firme u druge firme. Prema tome, za mene je to ista pozicija koja samo znači da ti promeniš industriju i dobijaš daleko veći cash. Znači, samo se ljutiš što je neki frajer imao bolju ponudu od tebe, a suštinski nije lepši. Ne, moja poenta je samo da li je ovo dobro za firme koje su top of the food chain. Zašto bi neka firma koja nema to, ne zato što je firma koja loše posluje, nego firma koja je jednostavno u drugoj industriji. Jeste ozbiljno pitanje, ali ajde, nije ni u IT-u sve što se tiče transparentnosti i tako da sam svakako negde htjela da kažem, ali evo sad se namestila dobra stvar. Ukoliko radiš sa patentima, ne može sve biti transparentno. Tačka. I to je to. Zato što je, mislim, dešava se da radiš u IT industriji i da treba da patentiraš nešto, taj deo ne može da bude transparentan, ne može da bude javan i to je to. I tu sad nema nikakve dalje rasprave. Ako radiš sa biometrijskim podacima, gomilom osetljivih nekih ličnih podataka ili slično u različitim granama, biomedicina, bioinženjering i slično, gde se masovno sad primenjuje tehnologija, machine learning i različite druge stvari, ne možeš biti transparentan u potpunoj meri. Tačka. I nije tačno da svaka industrija može da bude transparentna, naprosto ne može. I jednostavno je tako i tu zaista treba imati ogroman disclaimer. I zato smatram da nikako zakonom se ne sme propisivati ništa što se tiče transparentnosti i sličnih stvari koje jesu vrednosne stvari. Jer svako ima pravo da gradi neke vrednosti u sklopu svoje firme, jeli onako kako hoće i kako smatra da je najbolje za njihov opstanak. A što se tiče ovog, mislim, oduvek je bilo da jedna industrija u jednom trenutku bude aktuelna, pa onda u drugom ne bude aktuelna i stalno tu da se nešto premešta i preliva i da onda naravno kad je jedna aktuelna, ove druge trpe. Nužno je tako, ajde nađi dobrog prodavca Moje pitanje je samo da li je ovo privilegija koja će kao i rad od kuće, rad od kuće zauvek, rad od kuće 4 od 5 dana, rad od kuće 3+2, znači kako se tržište menjalo i ti si rekla, odjednom imamo seniore koji su spremni da pregovaraju o tome kakvi su njihovi uslovi i onda su se i privilegije pomerile. Da li je ovo privilegija ili nešto drugo? Pa u ovom trenutku jeste na neki način i privilegija, jer mi smo dobili inače informaciju od ekipe koja razvija Jobboard, gde se mi reklamiramo, gde mi postojimo naše pozicije, da nevezano za to da li je plata najkonkurentnija na tržištu, ako neki oglas ima napisan range plate, on je trenutno
interesantniji. Više ljudi će se prijavljivati. To smo i mi dobili. Pa po cenu toga da nisu najkonkurentniji, zbog toga što ljudi sada u ovom trenutku stvarno imaju tu težnju ka transparentnosti, zato što očekuju da će taj sistem biti fair. Da li će to dugoročno biti tako, vidjet ćemo. Da, Evropska komisija sada pravi presiju na evropske zemlje da legislaturu do 26. godine dovedu na lokalu, da se poveća transparentnost kao što je bilo i u Americi. Da li je to nužno dobro, nisam sigurna, ali ne bih se složila samo sa tim da će to favorizovati industrije koje najviše plaćaju. Ajde sad kao jedan mali kontraprimer, ali samo u okviru naše industrije, pa ćemo pričati dalje. Mi imamo istu situaciju da koliko god da se mi trudimo da budemo top of the market, jer nama je ideja da mi stvarno plaćamo, da budemo u 5 do 10% najviše plaćenih kompanija, ali lokalnih. Ne možemo mi da se poredimo dobro, sa globalnim Valley, građama. Da. I mi imamo slično, mi smo agencije u advertisingu. I dalje smo u svojoj industriji. Da. Nama se desilo da nam ljudi dolaze igrajući za mnogo veće igrače, imaju veće zarade. Znači, u ovom trenutku fino veće zarade, koji prelaze kod nas, koji ćemo manje platiti njihovu ekspertizu zbog toga što biraju nešto drugo. Jer njihova suština je, ja dolazim da razvijam proizvode, ja hoću da dam doprinos nečem drugom, nije mi važno da radim na sat, remote, da nikad ne vidim nikakve ljude sa kojima sarađujem, koliko mi je bitno da imam taj osjećaj doprinosa, da mogu da se na neki način radim sa kreativnom ekipom, da se pitam za to što radim. Tako da je to jedan kontraargument, jer nije poslodavac samo ono što kaže da je njegova plata. Znači, ima on i mnogo toga što će ponuditi. Meni su sleševi u žišci nešto što je, neće se svakome svideti, ali onaj ko to traži, taj eksplozivni rast, taj multipotencijalizam na maksimum, da se dešava u jednoj kompaniji, on će doći u žišku. Pa makar žiška, ne znam da li je to slučaj, ali makar žiška platila možda malo manje nego neka IT kompanija. Jel znamo koliko pekari zarađuju? 75.000 objavili su na... Zavisi šta ti je, ako gure četiri papira. Ja znam o Volt i Glovo koliko zarađuju. Pa to mnogo zavisi od toga koliko se trudiš, ali trač na ulici možeš da zaradiš 1200 evra mjeseča. Prvi uleteo sa odgovorima i za Volt i za pekare, a malo pre si bio fazonno privilegovano za Nordeus i te top of the market priče. Nije, zašto? Prvo, Nordeus nema transparentne plate. Pod broj dva, ljudi, ok, postoji određeni iznos do kog će ljudima biti bitna plata. Nakon nekog iznosa koji nije nešto mnogo veliki, neće im biti bitna samo plata. I ne dolaze i ne prelaze u firmama samo zbog plate, nego nekih drugih stvari koje su tu. Da li okruženje, da li su ljudi, da li proizvod, da li šta god da je interesantno njima. Fleksibilnost, šta god, zato će prelaziti. Plate neće, prosto kad pričamo o transparentnosti, meni su plate na petom mestu možda, transparentnost u mnogo nekom širem kontekstu. E zato mislim da to nije privilegija neko ko može najviše da plati, nego ko može najviše da ponudi široku paletu mislim, onoga što su benefiti. Ako ti je jedina stvar koju možeš da ponudiš, ja dajem najveću platu na tržištu, pa onda ništa, mislim da si poprilično mrtav. Tako je. Zato što je samo pitanje trenutka kad će doći bolja plata tu, a na kraju krajeva ti ljudi mogu preći i za neke svetske igrače da igraju realno za plate koje na ovom tržištu ne mogu da se ponude, tako da mislim kao i u marketingu da mora da postoji dobar marketing mix različitih stvari kako bi taj recept bio uspešan. I a to da li je onda to... ovo samo politika koja radi kada imaš uređeno tržište i senjere, jer ja slušam vas i kao ti si u jednom trenutku pomenuo počinješ na praksi od 300 eura, što je malo trenutno za trenutno tržište. Okay, ali fair, to je kod nas toliko, mislim. Da, ali ja sam, kad sam ja počinjao, tolika mi je bila plata kao praktikantu. Međutim, moja poenta je, sad kad skok sa 300 na 500 je ogroman. Okay. Sa 500 na 700, što je isto 200 evra, nije toliki. Sa 700 na 900 je već manji, sa 900 na 1100 je jako mali. Ti imaš firmu u kojoj nema juniora praktično, znači sastavljena iz isključivo od seniora. Medijori, seniori, nisu isključivo od seniora. Da li firma koja ima jako puno juniora ne može ovo da implementira zbog toga što njihova karijera je mnogo više na nju utiču ovi skokovi u plati?
Zavisi kako se postavi, u smislu, ako imaš strategiju koja razvija juniore, ti ćeš i juniorima dati jako dobru priliku, instant. Mi smo obrnuta, Nemanja ima puno mediora i seniora, mi smo obrnuto krenuli. Mi smo krenuli od zapošljavanja juniora koji se razvijaju, ali da bi im bilo interesantno, svakako smo im ponudili onako prilično jake konkurentne uslove, jer smo tražili stvarno te bisere na tržištu i ideja je negde da može, ako je strategija, mi imamo kapaciteta, imamo energije, imamo volje i želje da ove ljude mentorišemo, mi ćemo njima i start karijere platiti onako konkurentno, zato što ne računamo na kratkoročnu produktivnost, nego na to da će dugoročno oni imati domain knowledge koji je u tom trenutku car. Za njih je to ono što je najveća vrednost koju možemo da imamo. Ali da hoće da ostanu u njihovoj firmi, jer ti suštinski taj problem koji imaš kad ljudi iskoriste da su da uđu na juniorske pozicije u nekoj firmi sa idejom da kad treba da dođe do nekog napredovanja idu u neku drugu firmu. I kad je mindset vezan za to da je u stvari suštinsko i pomera i plate moguć samo promenom firme, a mislim da to nije korektno i da to tako ne treba da bude i da je jako dobro, pošto svašta se priča po tržištu, ja dvoje dece imam, a ćerka mi je već u srednjoj školi, oni sad već imaju i te profesionalne orijentacije, idu po firmama, upoznaju se i sad svašta se tamo lupeta. Tako da oni veruju, ali bukvalno se lupeta, da kad bukvalno kao ono junior izađeš na tržište, to ma kakva hiljada, to 2000, to zvehće, razumeš, samo ovako, i to sa svih strana kažem, češće stani, ti govoriš o platama, o tim pozicijama o kojima ti razmišljaš za ljude koji tu već rade 10 godina, 15 godina i slično, a i sad ti fino malo na različite portale za zapošljavanje od, ne znam, Hello Worlda, Infostuda kod nas, Jobertija, šta god, da, LinkedIna, šta god da ima. I to, pa malo pogledaj, pretraži tamo junior kvačicu, srećo mamina, pa vidite kakve su plate. Jao vidi, Mišu. Znači, ali mislim da to ima veze sa time što, kad si imala 5 godina radnog iskustva, i onda ti nekako i dalje delovalo kao da si počela. Ti u stvari kao zaboraviš, a tih prvih 5 godina ono, u vodu se bacaju. Da, zamisli kao, kad si počeo. Ovo što počnu sa 30, ono malo teže zaboravljaju. Oni su već u godinama kad im se to skupilo, znaš, ovi koji su rano počeli to brzo zaborave. Ali da, šalu na stranu, mislim da je tu i ta dinamika napredovanja veoma bitna. Ja ne mogu da verujem da neko može ono, sa 2 godine radnog iskustva da kaže ja sam senior. Pa možda, svašta da kažem, mislim, zavisi od tržišta. Mislim i da pomisli. Jedno vreme na tržištu je senior bio samo nego njih teo. Da, mislim da smo mi kao, ajde da kažem, kao kreatori tržišta, svi poslodavci u tome jednostavno pogrešili zato što smo prepuvali balon i onda prepuvan balon mora da pukne i to je to. A evo još jedna problematika koju mi imamo, sad ne znam da li je to kod vas tako, sad mi imamo platne razrede otvorene ka svima, imamo otvorene plate. Najveći problem koji imamo je kad dovlačimo osobu sa tržišta. Jer uglavnom, svi znamo sad da li to na sreću ili na žalost ili je tako, plata ti najviše skače kada ti menjaš firme. I sada za istu poziciju, ako mi dovodimo nekoga sa tržište, pa taj neko sigurno neće doći za manju platu. I onda se mi imamo jako veliki interni problem, jer nama nijedna osoba ne može da se zaposli, dok u poslednjem krugu svi ne upoznaju tu osobu i čuju kolika mu je plata. E tu mi imamo problem da uklavirimo osobu eksterno u naš platni sistem, što nam se dešava da moramo toj osobi da smanjimo platu, dok ne prođe sve neke korake da se dokaže ili ne dokaže. E to se sad najma javlja kao problem. Ne znam da li vi to imate, jer mi ne želimo da ugrozimo interno ljude da dođe neko za istu poziciju za veću platu, samo zato što je eksterno sa tržišta. Ja sam nekako pretpostavljao da je ovo vezano sa time da ti radiš na tome da to nije tačno. I da kada dovlačiš ljude da dolaze u taj platni razred. Da, i zato sam vam i postavio to pitanje vezano da li si top of market ili nisi top of market. Ja mislim da ljudi, svega mi ja sam rekla da ću da uvedem kviz, ono pre nego što apliciraš za posao, imaš kviz koji se kaže da li si pročitao oglas za posao. Koji bukvalno kreće od toga, mi smo recimo, mislim da je to bio posljednji oglas koji smo imali, bukvalno je stavljeno eksplicitno u oglas da je rad iz kancelarije. Imamo mi nešto rad od kuće, ali je primarno i dominantno rad iz kancelarije.
fino mi to naglasimo, jer znamo da ljudima bitno i ono gde god tamo čekiraš na platformama, čekiramo mi da je rad od kuće, prijavljuju se ljudi, vidim ja iz gradova iz kojih se prijavljuju ili bi se morali seliti ili nešto nije kako treba. I ja da ne bi gubili vreme, pošaljem ja ljudima mail i još jednom ponovim, da li ste sigurni, ovo je pozicija za rad taj, taj, taj. Kažu oni, a mi smo mislili, vi ćete se predomisliti kad nas upoznate. Menjaću kulturu firme zato što sam te upoznala, pa ne znam koliko da sam se zaljubila, čovječe, to se neće desiti. Ali bukvalno je tako. Neki ljudi zaista, oni pročitaju šta tu piše, ali kao slepo veruju da će oni da promene sistem i da su oni toliko moćni, toliko važni, toliko dominantni, da će sad zbog njih da se promeni svet. Ne, mislim da je više, u većini slučajeva neće. Mislim da je više APP. APP. Ako prođe, a prođe. Da je to, ne znaš šta mi je gore, meni je dosta rečeno. Malo, pogotovo, ono, mi smo imali celu epizodu o motivacijnim pismima i čemu oni služe. Ako ne tražiš toga, da. da imaš propratno pismo, odnosno kršten mail, šta je meni da ti pošaljem prijavu? To mi je par sekundi. Zašto bi se ja investirao da čitaš? Uradi ti taj posao. Ne, svega mi, ja test uvodim sada, fino. A mislim da nije ni APP. Mislim, mi smo imali situacije jednog super seniora kog smo intervjuisali, stvarno on, ono, kad bi došao kod nas u firmu, svašta bi promenio, ono na bolje, ali nismo mogli da ga platimo, mogli smo da ga uklavirimo u platni razred. Mi smo rekli, naša ponuda je toliko, malte ne se uvredio, bio fazon, vi stvarno nećete nam zaposliti za ono koliko sam tražio, nećemo, jer će to porušiti ceo sistem koji imamo i nismo ga zaposlili. Nije on bio APP, nego on je bio ubeđen, ja vama treba i on nama treba, ali prosto ne možemo toliko da ga platimo. Da, cijela ideja sad sa tim da, kako sam već rekla, smo mi strategiju gradili da su juniori građani do neke tačke, oni su sad tu već 3-4 godine, nama je izazov dovođenje seniora. Mi ponudimo određeni opseg i oni mogu to naravno da prihvate ili ne, njihovo je pravo, ali ono što se dešava da čak i ako dođu mogu da primete da mladi ljudi koji imaju domain knowledge koji su se izgradili kroz kompaniju imaju približno slične plate njihovim seniorskim platama. To nam je sad izazov, sad dovodimo seniore. Gde je to sad, kako sad, oni, ja imam 10 godina iskustva, a oni imaju mnogo manje. Da, ali ovo je naš sistem kako se on gradio. U ovom trenutku, znači imaš silne modele kako tvoja plata može da raste u budućnosti, ali u ovom trenutku ovo je tvoja startna pozicija, zbog toga što ljudi koji su nama mlađi po iskustvu imaju više domain znanja i samim tim oni u ovom trenutku su i produktivniji i šiju sa outputom, tako da to može bude prilično interesantno. Pa, da, ali mislim da si se tu dokačila glavne stvari, ono, šiju sa outputom i imaju domain znanje, to što si ti radi u nekoj tehnologiji 10 godina, pa prelaziš da radiš u neku skroz drugu tehnologiju ili trebaš da pređeš u neku firmu koju ćeš mesece provesti da bi naučio taj sistem, znači gde ti realno nećeš doneti vrednost firmi, nego ćeš biti grubo rečeno trošak, ne mislim da su ljudi trošak, ali ono kad pogledaš naprosto ne možeš da vratiš vrednost i to je potpuno okej i potpuno u redu, onda moraš i da znaš da je startna pozicija takva, a ako sve bude kako treba, ići će se dalje, ali mislim da to donekle nije u kulturi ovog podnevlja, zato što smo svi vaspitani ono na drugačiji način i čak i čitav zakon pravljen takav, ono koliko si dugo u firmi pa te slažduje više dana godišnjeg odmora, veći obračun ovog, veći obračun onog, to su nam pričali roditelji, to su pričali svi i onda u suštini za tvoje godine i starost je vezan tvoj senioritet, ali izvini, ja sam junior balerina, mislim. Čaba, ja imam 20 nešto godina radnog staža, ne mogu ja sad doći u Narodno pozorište i reći, ja sam prima balerina. Mislim, ne ide. Imam pitanje. Da li nekada treba odstupiti od ovog principa, odnosno kada Nemanja naiđe na tog seniora, realno ti kontrolišeš taj PDF, mogao si na neki način da provučeš neku kompenzaciju da se ne provali, mogao je da promeni tvoju firmu, da li nekada treba odstupiti od ovog principa? To jednom odstupiš, ćao si. Odmah ti kreće, bar u mojoj perspektivi, razmišljenje, jao, da li će neko da provali, neće, da li se treba sakrijem, pa šta ću još da sakrijem, prosto ne razmišljaš o tome. Nema šanse. Dala drugi ugao. Ali to je neko ko može da promeni vašu kompaniju. Ali čekaj, onda ću raditi nešto potpuno drugačije. Reću, ova osoba mi je potrebna zbog toga i toga. Svima ću to reći, pričat ću se svima tako. Ja ću njoj dati veću platu od moje. Ili nije bitno sad uopšte, nebitno je, zaista je sad nebitno, daću toliku i toliku platu.
ta osoba, to je minimum, potpuno nebitno kako ću komunicirati, zato što verujem da će ta osoba da nas dovede na revenju puta 3 do kraja ove godine i svi ćemo imati više. I to je legitimno. Pa to sam uradio sad, ja kako se to desilo? Ja mogu nekome da dam veću platu i od moje od ove ili osnivače od njihove, to je njihovo legitimno pravo. Ekspertiza košta, znanje košta. Sve i ja nemam nikakav problem sa time. Sve dok se o tome priča, jer to je isti taj moment ako pričamo o integritetu i toj transparentnosti, ova osoba dolazi na nešto što se nama sad ne uklapa u ovo, jer mi smo Talent First, inače kompanija, i mislim da mnogo u ovom našem poolu ima ljudi koji bi to uradili, a to je ako nađemo nekoga koji je izuzetan talent, uradit ćemo sve da ga da dođe u naš tim. Ako mi opravdamo to da on može da, da zarađuje više, isto tako to ide sad i sa onom velikom odgovornošću. Znači, ako smo mi napravili veliki, nije to sad ustupak, nego smo mi promenili našu strukturicu, jer ona ne treba da bude zakucana u kamenu, ona treba da raste zajedno sa kompanijom. Ako smo mi napravili sada ustupak da dolazi promenu, da smo uključili i ovo i kažemo wow, ovo ovoliko košta, ali može da nas pomeri za 300%, ok, ali tu onda idu i visoka očekivanja. Mi ćemo da uradimo sve da ta osoba bude setapovana za uspeh. Znači sve što može da se uradi. Ali nije li upravo ovo setapovanje za neuspeh, zato što ti kažeš a, imamo jako visoka očekivanja oko tebe. Ti si onaj zbog koga smo promenili sve platne razrede, svi, i svi su u fazonu. Da, da, dobili smo informaciju o promeni platnog razreda i sad dolazi lik koji je na vrhu tog platnog razreda. Hmm, šta se desilo? Nije ako znaju svi šta će na kraju da dobiju. Mislim, da, ali, ali hipotetički je primjer tog tvog super seniora. Aj sad uzmi recimo project menadžera koji je jako dobar project menadžer, koji recimo pomera platni razred project menadžera. Na primjer da ti je vrh platnog razreda 1500, čovjek tražio ili žena 1700, ti njoj daš 1700 i kažeš sad svim svojim project menadžerima, vaše plate su između 1200 i 1500, od sada su između 1200 i 1700 i by the way, pridružujem se novi kolega, on ima 1700. Nikad u životu ne bi tako komunicirala. Bukvalno priča sa timom, e, znamo šta nam treba, situacija je takva i takva, našli smo tog seniora koji ima za 300 evra platu veću od svih vas, ako ga dovedemo, nas će to da pomeri 3 koraka napred, kako je vaš feeling, prvo pričaš sa njima, kako se oni osjećaju, ne, da su za, čekaj, da su protiv. Čekaj, samo ona, ključna stvar je, jel umete vi to da uradite? Ne umete. Žao mi je, ne umem ni ja. Pa, ali znam ne moram samo ne umeti, imamo znaš, kapaciteta, možda ne možemo. Nego, mislim, znaš ono, ljudi se kao ono bune da, jel misliš da možeš, jel misliš da umeš, evo ti prilika, evo ti šanse, mislim da je to veoma važno ispoštovati na nivou firme i kulture, da šansu, jel niko ne može ovo da izvede, da preskoči tamo kod tebe, nama je nužno da za sledeći skok uradimo to i primamo specijalca ovaj, koji to može da uradi. I mislim da je to tako fair. Ovo je baš unik veštine ima ta osoba. Znači, ne bih to gledala za neke pozicije koje su nam jako, onako, znamo programeri, kakav je njihov doprinos, ovo je za neku ekspertizu koja dolazi sa tim da je u timu nema. I ovo je sada nešto što je potpuno novo, nešto što nam opet strateški znači. Ako mi hoćemo sada više da se orijentišemo ka product developmentu, a naši su ljudi učili product development usput i na primjer pojavi se neko ko je developer, ali zna da pomeri nešto na potpuno novi nivo, pa razmislit ćemo. To možda u tom trenutku nije ni otvorena pozicija. Za pozicije koje negde imamo, ne bih očekivala da se pojavi tako nešto, može, ali onda kada vidimo taj addition, nove ekspertize stvari, znanja, veštine, experiential knowledge, šta god da dolazi sa tom osobom, onda da. Šire pitanje. Sve ovo se u stvari vrti oko toga šta ljudi smatraju da je fair oko njihove kompenzacije. Hajde pokušajte da mi date svoju vizuru kako vi razmišljate o tome šta ljudi percipiraju da je fair oko plate. Ja ću vam dati par stvari koje sam ja do sada zaključio. Ja verujem u onu teoriju koju smo još na fonu učili, a to je da je plata higijenski faktor. Znači, plata kao zadovoljan sam, nisam zadovoljan. Ako sam zadovoljan, više ne razmišljam o njoj. Znači, ono, posle određenog nivoa plata me ne motiviše, ali takođe, ako je plata nije na nivou, onda sam jako frustriran i onda želim da odem. To je jedna stvar. Druga stvar, postoji nešto što je merenje sa svojim pirovima. Sa jedne strane, to su pirovi u firmi. Ako saznam da neko drugi ima platu, onda ipak se poredim. Nemoguće, postoje ljudi koji veruju da ono, nemojte da gledate drugom u tanjer i slične izreke. To ne radi u praksi. Ali postoji još jedna vrsta pirova, to su moji društveni i širi poslovni pirovi. Naprimjer,
primer, ja sam studirao programiranje, moji pirovi su moji kolege sa kojima sam studirao. Meni je trebalo dugo vremena da prihvatim da ja radim u advertisingu i da je bez obzira što imam neke uspehe u advertisingu i imam toliko godina karijere koliko imam, neću im razrađivati koliko oni, zato što sam izabrao u drugoj industriji, ali ja sam izabrao industriju u kojoj sam srećan i kao morao sam to da prihvatim sam sa sobom, ali trebalo mi je vremena. Treća stvar koju je Nemanja takođe pomenuo jeste postoji neko tržište. Zapamtim što se pričao. Znači, sa jedne strane, ja ispregovaram neke uslove. Ja kada prelazim, obično dobijam više, ali rekli smo, mi se trudimo kao poslodavci da se to umanji što više moguće i tako dalje. To su sve neke stvari koje ja vidim da određuju. Ali šta vi vidite? Pazi, tačno je da do određene mere plate higijenski faktor i mislim da je to mnogo zavisi i od lokacije i kod remote posla debelo je rasprave bilo u vezi sa tim, da li ljudi koji radi iste poslove na različitim lokacijama gde su troškovi života potpuno različiti treba da imaju iste ili drugačije plate koje su u stvari ponderisane ili su u skladu sa troškovima života na određenoj ovaj lokaciji, tako da to još uvek ostaje ono otvoreno pitanje, ali ajde nas kao firmu to neka čijelo, nemamo ljude koji ono rade remote, ali jeste interesantno pitanje zato što nije ista plata nekoga ko radi u Priboju i nekoga, odnosno troškovi nisu isti kad radiš ovaj u Beogradu ili radiš u Priboju ili nekom drugom ovaj mestu, tako da i ono što možeš, kvalitet života koji možeš da postigneš sa tom platom u različitim mestima jeste različit i mislim da su tu ljudi i ono kako ljudi percipiraju svoj kvalitet života jeste različit i ti higijenski faktori naravno postoje, pretpostavljam da niko nije zadovoljan ukoliko ne može da ima dovoljno za hranu, te osnovne, ne govorim uopšte o onoj minimalnoj potrošačkoj korpi, nego o nekom pristojnom životu, je sad taj iznos novca različit na različitim ovaj lokacijama, ali podrazumeva da možeš da platiš stan, kuću, hranu, sve one režije i komunalije bez nekih većih problema i da priuštiš, sad ako imaš decu, da ta deca idu na rekreativne nastave, da imaju za knjige, da ne moraš da ono, kupuješ na kredit patike i slične stvari, pretpostavljam da su to neke najnormalnije stvari koje većina ljudi želi, odnosno da sanja neki normalan ovaj život. Sve ono što dobijaju preko toga jeste super, ali u jednom trenutku, da li ćeš dobiti, ja sad stvarno lupam brojeve, 6 ili 7 hiljada evra mesečnu platu, mislim da to nikom nije ne od preteranog značaja, ali ovaj postaje manje bitno u odnosu na one druge stvari koje se dešavaju u firmi. Da li si pitan za odluke ili nisi pitan za odluke? Da li se tvoja reč uzima u obzir ili se ne uzima u obzir? Da li imaš neku fleksibilnost pri radu koja ti je bitna? Recimo, meni kao ovaj majici dvoje dece bez ikakvog baba i deda servisa, isto i moju suprugu ovaj, radi poprilično zahtevan posao, meni je fleksibilnost ekstremno važna. Znači da ja mogu da odreagujem kad treba da, kad postavljaju bombe u školu, ja mogu da odletim po decu da se vratim, a neko tako ne može, ko je hirurg, ne može sad ostavi osobu rasporenu na stolu i da kaže ono zašibatice, ja idem dalje. Mislim, za neke pozicije je to ovaj, nemoguće. Isto kao što su i neki drugi benefiti, a to je to ono kako uzimaš godišnji odmor, koliko uzimaš godišnji odmor, koliko si tu fleksibilan, da li imaš, ne znam, topli obrok na poslu za sve neženje, da se ne bi ovaj tovili junk foodom non stop, ili imaš te neke druge, ili ove sa malom decom, ili imaš neke druge benefite. Mislim da sve to ulazi u neki skop toga šta tebi odgovara i to nije isto u svakoj životnoj fazi. Jedno se tiče ljudi koji su verovatno mladi, tek počinju, drugi ovi koji formiraju partnerstva, porodice, decu, treći su ovi koji su negde ovaj uzrelijoj dobi. Mislim da to treba prihvatiti, jer teško je nekad ljudima, kao ono, pogotovo kad su start-upovi koji počinju od nula i sad tu prođe 5, 6, 7, 8, ide se ka 10. godini, kao ništa nije kao na početku. I ti si stari 10 godina frajeru, znači ništa neće biti kao na početku. Mislim, da nam je bitna ta da vremenska linija koju uvek moramo da imamo, da shvatimo da se te stvari menjaju i da trošimo novac i energiju na različite načine i u odnosu na to nekome
5 dana godišnjeg odmora ili fleksibilnost vredi više od 2000 evra plate više. Ja, mislim, šta ti kažeš, šta sam pogrešio? Samo, ne, sve si dobro rekao, samo ja volim, ja sam realista, volim da pričam o realnim ciframa, brojkama. A mislim da sam vrlo relevantan za to, jer dolazim sa sela, došao u Beograd pre skoro 15 godina, plaćao stan, oplaćam i dalje, by the way, još uvek nisam kupio stan. Znam što znači plaćati rentu, živeti samo od plate juniorske, početničke, kako god, do seniorske. I mislim da neću pogrešiti ako kažem da plata u Beogradu treba razmišljati o plati kao takoj za preživljavanje do nekih 1.500 evra mesečno, da sve do tog nivoa, dok ne dođeš taj nivo, bit će ti bitno, da li je 200 evra, 100 evra veća plata ili ne, sve nakon toga, preko toga, ti neće biti bitno i treba da ti bude bitnije. Da li to kad ti raste plata, šta ćeš ti da naučiš, šta u tim platnim razredima ti sledeći nivo dokačenješ, ne u cifri, nego šta ćeš da naučiš. To su stvari koje trebaju tada ti budu bitne. To što će neki drugar da ima veći, što ima veći platu, pa so what, većina direktora oko mene ima veću platu od mene, treba sad ja da plačem zbog toga. Nije mi realno to poređenje, ok, mi je poređenje sa pirom u firmi, ali onda imaš platni razred pa nauči to što zna kolega, pa ćeš imati i ti, tako i to mi pada u vodu. I ovaj moment skakanja sa pozicije na poziciju, ok, ako misliš da sve ovo što mi nudimo može negde drugde, izvoli za veće pare, idi odmah. Šta misliš da isečeš ovaj tvoj klip sada sa 1.500 evra i otkačiš na TikTok, šta bi bili komentari? Ne znam, ali mogu sutra to da uradim. Ajde, eksperimenta radi, evo, stvarno bi bilo dobro. Da, zato što mislim da ljudi... Sigurno, ali, mislim, ja okay. Znam ljude koji... Ali ja samo koji... mislim da govori o onome za industriju. Jeste, jeste, jeste. Mislim, potpuno se... Ja sam završila ovaj matematički fakultet i već i jedna od mojih kuma i gomilo mojih dragih prijatelja su rade kao profesori matematike. Mislim, završili smo potpuno istu školu. Da, i njihova plata i moja plata je red veličine različita. Moja plata je vaspitačica... Da, vrlo znam što znači imati u nekoj drugoj industriji. Ajde, bez obzira na neko formalno obrazovanje i neki stepen stručne spreme, veoma različite ovaj stvari, ali su izbori koje sam ja radila veoma, veoma različiti, mnogo više sam prihvatala rizik nego neki ovaj drugi. Ali kažem, zaista nije sve jedno, ali kao ja čvrsto verujem da ako si zadovoljan s tobom, sobom, ne gledaš nešto u tuđe dvorište. Dobro, recimo da ste uspeli da me ubedite, ali hajde sad mi recite iskreno šta su bile neke najveće greške ili šta su najteži trenuci koje ste imali sa implementacijom javnih plata. S obzirom da je od samog početka bilo transparentno, mi smo imali drugačiju vrstu problema, a to je da je to krenulo od male ekipe ljudi koja je sve to zajednički radila i koja nije ni znala koliko će tim narasti. I onda su postavljeni neki modeli ukupno za kompenzacije, ne samo za plate, koji su podrazumevali, koji su prvo išli na osnovu uspeha kompanije, a onda su postali podrazumevani. I sad to što je postalo nekako podrazumevano je iskomunicirano svim novim ljudima koji su došli u tim i sad odjednom imamo neki kompenzacioni model koji može da nam zakuca kompaniju. U smislu, bilo je vezano za uspeh kompanije, kao što i sami znate, u blockchainu sada postoji jedan duži period suše. Znači, dugo, dugo, dugo traje. Mi smo napravili neku rezervicu, nismo mi u problemu, može od toga se živi, ali nije održivo. Taj moment... ovo nije održivo, nam je toliko glasno vrištao pred očima. Osim toga, zaposleni su bili u fazonu, ovde imamo tu jednu situaciju, a to je da ono što je bilo vezano za uspeh je sada počelo da se podrazumeva, pa su direktori imali, osnivači kao osnivači, imali određeni kompenzacioni model gde su bili dodeljivani bonusi bez obzira na učinak. I onda su zaposleni bili u fazonu, pa kako, a mi? Nisu oni, stvarno nisu, sad jako karikiran kako su oni nama prišli, ali taj moment, to je ono što sam rekla na početku, ti si accountable i za sve ono što si dobro smislio, ali si podjednako accountable i za ono što ne valja. I pritom ako imaš zaposlene, pametne ljude koji stvarno mogu da dođu i kažu čekaj, zbog ovoga smo transparentni, da ove možemo transparentno da pričamo, ti dođeš u situaciju da i mi vidimo problem, svi mi ovde vidimo problem, zaposleni vide problem, šta ćemo sad? I tu je najveći izazov bio 2022. godine, treće godine je bilo, ajde menjaj. Od ovoga što je postalo nešto što je užasno neodrživo, što nema perspektivu, moralo je da se promeni na nešto drugo.
Ja sam oduševljena time što ti ljudi su mogli da kažu da li mi svi hoćemo promenu koja će biti održiva za kompaniju, pa makar to značilo da nama bonusi neće rasti u nedogled narednih 3, 4, 5 godina, nego okej, mi smo svi tu da ovo uspe, hajde da napravimo nešto što će biti vezano za uspeh kompanije. I ta promena je bila izazovna, bilo je izazovno komunicirati je, ali zato smo došli, onako kad ta ekipa, tim lidera, ja, sednemo s ljudima, e, ovo smo mi zamislili, ako imate neke predloge, hajde recite, je li bilo tu nekih izazova, jeste neka, hvala Bogu, i treba da pitaju i da kažu, nismo sigurni da li je ovo najbolje rešenje, možda ste mogli malo duže da planirate, ali na kraju krajeva jeste bila ono promjena koja je bila čupava, jer za određene ljude je značilo da nisu dobili ono što im je iskomunicirano u ponudama za posao. Zato što kao, e, mi smo vam rekli da će ovo ići ovako do 5 godina, će vam se duplirati sve plate, ipak neće. I to je bilo taj moment, izvinite, mi sad moramo ovo da upeglamo, nismo bili svesni toga kakve su posljedice svega, i ajde iz početka. Ti si rekao, imali ste isto? Da, slično, ajde, u smislu, nekako smo naivno krenuli, e, ovako smo postavili sistem, sad će to raditi, a onda skapiraš i ti još iskomuniciraš to ljudima i negde se ljudi nadaju, a onda imaš situaciju da ti firmi ide dobro ili ne ide dobro i onda ti moraš da menjaš. Tipa, mi delimo 5% zaposlenima profita, pa smo nekom to skapirali, to je malo, a sad ćemo delimo drugačije. Delit ćemo 30% vlasnicima, sve ostalo ćemo da redistribuiramo drugačije. Pa smo onda skapirali, ali ide loša firmi, nema bonusa. I kao, pa čekaj, ali obećali ste. I onda ima taj moment obećanja koji ti ne možeš da ispuniš jer firma ide loše i sve ide nizbrdo i onda bukvalno i dalje mi nismo, e, ovaj sistem smo napravili, tako će raditi, nego smo sad prihvatili, to će se menjati kako bude situacija na tržištu. A smo u startu pogrešili, e, ovako će biti. I onda, neće biti baš tako. Da li nekada pomisliš da bi bilo lakše da samo kažeš ljudima, verujte mi, firmi ide loše, verujte mi, firmi ide dobro, dobili ste puno, verujte mi. Bude, ne mogu kažem da ne bude. Ali ipak ostajete pri javnim platama. Mm. Evo, samo jedna situacija, imamo dve, ajde da kažeš, fresh koleginice, novije, koje su prošle taj trial period od 3 mjeseca. Pored toga što je kod nas sve transparentno, sa brojkama, kod nas je vrlo transparentan moment feedbacka. I sad smo zaposlili treću novu osobu, ali to kod nas prolazi, a da ta osoba ne zna, svi ostali, jedni drugima dajemo feedback o toj osobi, pa da njoj prenesemo. I sad ove dve nove koleginice koje su upale sad u tu grupu da mogu da daju feedback, jao, pa vi ste ovako iza nas. Da, jesmo. Gde su one bile u fazonu, pa ne znam da li nam je to baš okej. Okay. Ako vam nije okej, okay, mi moramo da se pozdravimo. Tako da to je nešto što se nama desilo, ali i dalje ćemo ostati pri tome da vrlo ćemo davati tako feedback i neće se to promeniti jer to je naša kultura. Da, mislim da je bitno, ajde, i u čitavom startup svetu taj procenat koji neko ima u firmi spomenuti, to i to koliko je to teško izvodljivo kod nas, bez obzira što zakonom postoji taj neki rezervisani sopstveni udeo kao mogućnost, daleko je od toga da je to dobro i jednostavno rešeno i nosi sa sobom brojne administrativne i papirološke komplikacije ukoliko to zaista koristiš onako kako treba, pa da veći broj ljudi ima određene manje procente i slično. I onda bez obzira na neka, ne kažem, obećanja stoji, u smislu procenti stoji i postoji neki predugovor i to nije izvedeno onako kako bi zaista trebalo. Zbog ograničenja koje su administrativne i pravne ukoliko si registrovana firma u Srbiji. I neka se dešavaju takve stvari, ja još uvek imam ogroman žal zbog toga i kao ono deluje mi da se ova zemlja uopšte ne pomiče po pitanju toga da zaista hoće taj deo da reši na neki kvalitetan i smislen način i ostaje kao otvorena stavka. Ljudi su naučili, znaš, porez da se sa nekim firmama iz inostranstva koji su na berzi, koji su javni, gde se drugačije trguju udelima, to je naprosto jedna priča, jedni zakon, i kod nas to ne može tako. Kod nas taj procenat u firmi je još uvek izmaštani procenat koji u nekom trenutku prilikom prodaje firme ili nečeg sličnog može da se ostvari, i to je u principu uvek na veoma dalekom povodcu. Ne se osjećaš ponosno na to što imaš javne plate u firmi? A meni je, mislim, ponosno. Meni je to u skladu sa kulturom i nama, i ne vidim da može biti drugačije.
i u tom smislu sam ponosna što smo dosledni sebi. Da li će tako biti za uvek, ne znam. Možda se dese neke stvari koje nas potpuno pokolebaju i koje kažu ovo uopšte nema smisla i donosimo drugačiju odluku. I to je to. Jel možeš da nam daš neki primer kada je bilo najvećeg uspeha, kao neka situacija koja ti je potvrdila da je ovo pravi put? Koja je potvrdila da je pravi put? Evo situacija, ja spremam se za podcast, treba da dođem, pitam naše ljude, svima pošaljem poruku. Šta je vama interno toliko dobro vezano za javne plate da se unutar kompanije zna? Šta je ono što vam je izazov? I oni odgovaraju, ne, samo molim vas nastavite sa ovim. Posebno oni koji su imali okruženje u kome to transparentnosti nije bilo. Tako da to mi je jedan ono moment koji mi je izuzetno drag i veliki uspeh, jer ja sam došla na gotovo. Ja firmu nisam osnovala, ja sam došla među ekipu koja je to napravila. Ja sad, od sad pa nadalje, nekako imam osjećaj da ne bih mogla nasad. Da bi bila ono, proponent toga gde god da se pojavi. Dobro, hvala vam puno. Nadam se da ste inspirisali mnoge ljude ovom pričom da se takođe pozabave time, ako ništa drugo, barem većom transparentnošću, ako ne, i da uvedu totalno transparentne javne plate. A vi, ako ste došli do ovde, svaka vam čast i vidimo se na sledećem kolegijumu za dve nedelje. Ali pre toga i do tada, molim vas, zapratite naš newsletter, gde ćemo komunicirati sa vama, našom publikom, pitati vas koje teme treba da objavljujemo sledeće, šta su gosti koje biste volili da vidite i šta možemo da unapredimo u ovoj epizodi. Hvala vam i do slušanja.